nova nam ponovo otvara nove vidike. Biti žena i u IT-u je jako izazovno, ali sve je mnogo lakše sa ovakvim partnerima na događajima koji pokazuju koliko je značajno ne biti žena, nego biti u biznisu i koliko je IT važna funkcija svakog poslovanja. Uvaženi gosti, poštovani učesnici, poštovane govornice, dobroveče, želim da vas pozdravim svoje ime. Moje ime je Gordana Orješćanin i naravno bit ću danas moderatorka ove fantastične konferencije. Pozdravljam vas i u ime domaćina, Centra za proaktivno poslovanje Biznis Nova i naravno generalnog roditelja i prijatelja ove konferencije, to je Erste Bank. Odmah na početku ću zamoliti da nam se obrati da vas pozdravi inicijator i idejni tvorac ove već druge po redu konferencije koja se zove Women IT, Rodoljub Orješćanin. Hvala Gordana. Može. I ja najpre samo da kažem da ste svi dobrodošli. Drago nam je da ste se u ovolikom broju odazvali i verujem da ćete na kraju reći vredelo je. Prvo da kažem, puno kada govorimo o konferenciji Women in IT ili žene u IT-u, treba da imamo u vidu da je jako puno pametnih ljudi želelo da definiše ženu. I s obzirom da nemamo vremena to da radimo, meni prvo u našem kontekstu večeras kada govorimo o ženi, prvo što mi pada na pamet jeste pojam kreativnosti. Drugo, kada govorimo opet o IT-u i svetu IT-a, meni jedna misao ili ideja koja se javlja jesu mogućnosti. Tako da sa jedne strane imamo kreativnost, s druge strane imamo mogućnost i onda imamo veznik u. Tu treba da najpre kažemo da je ova konferencija i smišljena da ohrabri, dakle motiviše i edukuje žene da se više uključe u IT svet, ali između kreativnosti koje žene definitivno poseduju, znate, imate puno definicija žena, jedna moja prijateljica mi je nedavno rekla, znaš, Rodoljube, žene su muškarci 21. veka. Tako sam ja kod vaših koleginica došao u Erste banku, pa smo evo dobili ovu konferenciju. Ali šalu na stranu, jako je važno da shvatimo između ženske kreativnosti i mogućnosti koje pruža IT svet, stoji jedna kruta društvena struktura koja ženu zapravo limitira u njenom kretanju, kada govorimo, primjera radi onog banalnog, samih plata, gde žena koja je i vrednija i sposobnija od svog kolege je ograničena u svom društvenom kontekstu. S druge strane, vidimo da puno žena razmišlja kako svoju karijeru da ostvari u jednom svetu koji, složit ćete se, i dalje ženu negde stavlja sa strane. Mi verujemo da IT svet jeste svet mogućnosti koje su ravnopravno od samog početka žene stvarale i mi verujemo isto tako da je budućnost žena u IT-u. Jako je važno da shvatimo da bi uopšte u životu nešto ušli što je vredno i što je hvale vredno, da kažem. Prvo to nešto treba da postane deo nas. Žene koje budu razmišljale, ali kako, ali gde, i koje budu imale puno dilema, nikada neće skočiti u IT svet. I zato je jako važno da shvatimo da kada maštamo i kada vidimo mogućnosti, one postaju deo nas. I onda nam se otkriva put kako da zakoračimo u određene mogućnosti. IT svet pruža mogućnosti koje su neograničene, ja to iz ličnog primera mogu da kažem, jer radim za jednu firmu koja je proglašena za najbolju firmu u Engleskoj za uslužnu delatnost i, verovali ili ne, u toj firmi ovde u Srbiji radi 7 žena. Tako da ovo što govorim nije samo iz knjiga, nego iz prakse. I hoću da kažem, mi živimo u svetu gde postoje mogućnosti. Postoje ljudi koji te mogućnosti prepoznaju, iskoriste i postoje oni drugi o kojima ću nešto malo više kasnije reći. Ali treba da shvatimo, mogućnosti su tu, one se ne propuštaju, one se daju onima koji već napreduju. I ja verujem da samim tim što ste došli ovde ste iskoristili mogućnost da napredujete u motivaciji i edukaciji u ovom IT svetu. S druge strane, da ne bude sve sjajno i bajno. Mi s druge strane vidimo da svaki napredak i uspeh donosi čoveku zavist njegovih bližnjih.
I mi kao organizatori ove konferencije smo imali neke, da kažem, kritike apropo nekih ljudi koje smo angažovali, ali ja ću vam reći jednu stvar. Ljudi koji su destruktivni su ljudi koji ne shvataju da kada žele da nam ukažu na zlo kod drugih, ne shvataju princip da kada o drugima govorimo, tada najviše o sebi kažemo. I mi u Novom Sadu, kao biznis nove organizacije, imamo jedno načelo koje je ključno za nas, a to je mi nismo protiv nečega ili nekoga. Mi smo uvek za nešto i nekoga. Mi smo večeras za žene u IT-u i zato još jednom hvala što ste dobrodošli. Sljedeći govornik u ime organizatora koji želi da vas podeli dolazi iz jedne banke, namjerno kažem jedne, zato što mi svi kad kažemo banka, onda zamišljamo zgradu, a zapravo banka su ljudi. Ljudi koji sam, i ja sam prisustvovala kada su ljudi iz SD banke rekli, molim vas, nemojte da zaboravite kako budete organizovali sljedeću konferenciju u Women IT. Hvala vam o tome, hvala što ste prijatelji ove konferencije. Iz SD banke danas govori Stefan Franić. Pre svega hvala na ovako lepoj najavi i dobroveče svima. Zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da vas pozdravim i da sam večeras ovde sa vama i ujedno u ime Erste banke da vas ohrabrim da krenete u te preduzetničke vode, odnosno preduzetničkim koracima. Kolika je perspektiva ove delatnosti, mislim da stvarno ne treba ni trošiti reči, jer sve neke ekonomske analize pokazuju da će ovo biti jedan od budućih stubova razvoja srpske ekonomije, a i šire. Razvoj i podrška preduzetnicama i razvoju malih preduzeća i preduzetnicima u okviru Erste banke je vrlo važan segment poslovanja i neko naše strateško opredeljenje i samo želim da vam ukratko kažem da je Erste banka prepoznala potencijal koje srpsko tržište ima u ovoj sferi i da se trudimo da kroz različite oblike donatorstva, sponzorstva, aktivnim uključivanjem naših zaposlenih podržimo bilo kakav vid koji bi stimulisao i promovisao ovaj preduzetničke aktivnosti. Pošto sam i, kao i verovatno i mnogi od vas, bio u preduzetničkim vodama i imao dva sopstvena biznisa, mogu da izdvojim neke dve bitne ključne stvari za te, ajde kažemo, početne faze životnog ciklusa. Jedna je svakako vaša posvećenost, odnosno posvećenost osnivača i sa druge strane onaj segment koji je bitan, a nedovoljno zastupljen u Srbiji, jeste edukacija, adekvatno praćenje promjena i ponašanje u skladu sa tim. Kako ja ne bih više dužio, želeo bih samo da iskoristim ovu priliku da se još jednom zahvalim našim partnerima i da vas još jednom sve podržim i da samo kažem da koliko je značaj žena u našoj organizaciji, pogotovo u IT sektoru, govori i podatak da se na čelu da kažem najrazvijenijeg IT sektora nalazi moja koleginica Snežana Ignjatić, koja će imati večeras priliku da vam se obrati i da kaže kakav je tekao njen put uspeha. Hvala još jednom. Hvala. Sad smo prešli na taj deo naše konferencije, kada ćemo imati priliku da slušamo predavanja, a to su motivacione i inspirativne predavanja o pozitivnim primjerima žena koje su ostvarile karijeru, izuzetnu karijeru u IT sektoru. O njihovim ličnim i direktnim iskustvima ćemo slušati večeras da spoznamo kako možemo profesionalno da se razvijamo u IT sektoru i koje nam mogućnosti IT sektor pruža za smanjenje zaposlenosti mladih žena u Srbiji. Naša prva govornica će biti Dragana Đermanović. Dragana, što nam niste propustili priliku da slušate ovu uspešnu ženu. To je žena koju citiraju mnogi studenti osnovnih i master studija u oblasti online PR-a, koja može se pohvali svojom agencijom PR Pepe, kako sam ih dobro izgovorila, koja ima izuzetne klijente kao što je Apple i Novak Djokovic. Moram vas pozdraviti, Dragana Đermanović. Svojevremeno sam i ja studirala, sad već ima tome dosta godina, delo je čak i duže nego što objektivno jeste. I uvek sam volela profesore i predavače koji su imali kontakt sa nama studentima i na predavanjima, inače cenim takav odnos.
pa nadam se da ne zamerate što bih da stojim, a jedan još od razloga je i poštovanje koje imam prema vama. U popodnevnim časovima jednog ponedeljka tu ste da čujete i razmenite iskustva, osjećanja i možda neke pouke sa ljudima koji su možda nešto malo više uradili, a na kraju krajeva ovo mnogo govori o vama, o organizatorima događaja, o sponzorima. Ja moram da iskoristim priliku da kažem da me godinama na najsjajnijim događajima za razvoj preduzetništva prati Erste banka, da je to vrlo verovatno najozbiljnija finansijska institucija ovoj zemlji koja prepoznaje značaj i razvoja preduzetništva i razvoja mladih generalno, duhom i poslovno. I zahvaljam se Biznis Novoj za ovakvu inicijativu. Žao mi je što prošle godine nisam bila tu, ali evo tu sam da podelim sa vama nešto malo onoga što sam ja u IT-u. A većina vas verovatno zna da IT nije moj core biznis. Međutim, moje duboko uverenje u poslednje tri godine je da ne postoji poslovna grana, ne samo kod nas, nego i generalno, kojoj IT nije veoma značajan za razvoj i skaliranje biznisa. Dakle, ovde mi ne pričamo o tome da li smo IT kompanija, pa sad treba da se razvijamo u IT smislu, koja god da smo kompaniju, koja god da smo oblasti javnog ili privatnog sektora, IT predstavlja esencijalnu vrednost koja biznis ubrzava, dalje razvija i čini konkurentnim. Ja sam u IT ušla razvijajući komunikacijski posao. Osnovno obrazovanje sam profesorka srpskog jezika, magistrirala sam na Fakultetu tehničkih nauka gde branim i doktorsku tezu. Dakle, poslednjih godina se ja malo specijalizujem za tehnologiju zato što sam svesna neverovatne moći i energije koju IT unosi u naš svakodnevni social, društveni biznis. Pričamo o tehnologiji, a zapravo pričamo o duhu i o esenciji biznisa i mogućnostima koje, zahvaljujući tehnologiji, svi mi dobijamo. I to je ta neka, ja moram da kažem, magična osobina IT-a na različitim relacijama te industrije, koju treba da iskoristimo za sobstveni razvoj, za sobstvenu edukaciju, network, ali i u biznisu. Počela sam kao social media, PR, agencija, nešto, savjetovanje, kako da nastupite na internetu, kako da razumete šta vaši potrošači hoće, kako je to što bolje iskomunicirati i tako. I nakon nekoliko godina, to je bilo pre 6 godina, nakon nekoliko godina naš se biznis sasvim spontano, to je ono kada dobro radite dobre stvari, zaista je nemoguće da se to ne primeti, da se to ne raširi, samo je pitanje da li ćete biti dovoljno istrajni i da to izgurate do samog kraja. Mi smo, radeći prvenstveno u tom komunikacijskom aspektu, razvili posao i trenutno radimo za klijente i na projektima koji su na 6 kontinenta. Nas je, kao tim smo veoma srdačni i jedni na druge okrenuti i to je valjda i taj element ženskog biznisa o kojem ćete slušati danas i inače. Žene u biznisu unose taj odnos emocije i neke energije, bliskosti i mentorstvo prema svojim saradnicima, pa smo mi kao tim tako osvećeni, družimo se, energiju delimo jedni sa drugima. U godinama iza nas smo postavili sve značajne podatke i projekte na sopstvene servere, pa sad iste neke priče social media PR agencije, 23 in-house servera, oni koji su u IT-u znaju šta to znači, a IT nam de facto nije primarni biznis. Bavimo se i produkcijom dizajna, kreirajući neki ukupan scope aktivnosti za naše klijente. Ovo su krizne situacije na internetu koje smo do sada uspešno rešili na svih 6 kontinenta koje sam vam spomenula u okviru 76 projekata i tako dalje. Predavanja su nam bitan element poslovanja, jer smatram da ako nešto znamo, treba to da podelimo sa drugima. Ja ću danas sigurno više naučiti nego što ću dati. Ću popričati sa nekima od vas koji će mi ukazati na stvari koje su sigurno jako značajne. Davanje i uzimanje, to je jedan divan proces u kojem mnogo više naučite kad date nego kad uzmete. A znam da ćete takav stav proširiti dalje. Vlasnici smo 337 različitih domena za klijente i projekte, jer prosto sve držimo u kući kao i serverske podatke. Kreiramo vizuale na društvenim mrežama. Štreberi smo svi u timu i do sad smo položili 480 univerzitetskih ispita i još nismo gotovi, da vam budem iskrena.
Ovo je broj analitičkih izveštaja koje smo kreirali za naše klijente. Volimo i kafu, razmišljamo i da promenimo industriju. Ovo je broj individualnih korisnika u okviru našeg networka koje servisiramo svaki dan, dakle njih 400.000, još jednom. A počeli smo kao jedna PR komunikacijska agencija. Sasvim slučajno, na ovom putu smo napisali preko 1.000.000 linija koda, što je takođe simpatična stvar i naš se IT razvija sasvim sigurno brže nego ovaj komunikacijski deo. I u ovom momentu vodimo računa o 16.000.000 fanova za naše klijente na svetskom nivou. To su sve stvari koje vam govorim kako bi vam opisala gde je IT u mom biznisu. Da me neko pre 10 godina pitao da li ću se baviti IT-em i da li ću moći sa mojim CTO-om da komuniciram o kodu, o programu, o njihovim serverskim izazovima, ja bih rekla, oh, come on, mislim, ja stvarno nisam tehnička osoba. Međutim, kada razumete tehnologiju kao alat da radite bolje ono što volite i da je iskoristite na način da se povežete sa više ljudi gde svi dobijaju mnogo više mogućnosti, ona nije prepreka. Isto je kao i sa menadžmentom promena. Kad kažete nekome, pa ti treba to i to da promeniš, to je, baš je to teško. Ali ako mu kažete da li želiš da dođeš do tačke B, i on kaže da, e pa onda su ovo stvari koje treba da uradiš. Meni su moji momci iz tech dela firme rekli, da li ti stvarno želiš da napraviš uspeh koji je globalni, da promeniš stvari na globalnoj skali, ja sam rekla da, onda su oni rekli, e pa, onda moramo da razvijemo IT. I onda su stvari bile potpuno jasne. U okviru organizacije, kao što vidite, četiri sektora koje intenzivno razvijamo, u ovom momentu su tri čisto IT ili 90% IT. Moja kompanija je postala IT bez da sam ja imala jasnu svest o tome. Pratila sam trendove i razvijala biznis po logici i desilo se to da je komunikacijski deo, ono čime se ja bavim i u čemu sam najbolja, zapravo jedna četvrtina zlatnog kruga koji smo formirali. Jer u analitici gotovo 100% stvari se trenutno radi softverski. Kada pričamo o toolovima, bez obzira da li su programerski ili dizajnerski, opet je gotovo 100% na neki način povezano s IT-em. I kada pričamo o visibility-u, naša dva startup servisa koja smo pokrenuli, oba su čist IT ili IT u najvećoj mogućoj meri. I sad jedna komunikacijska osoba koja je u literaturi, u društvenim relacijama i svakako ne bliska IT-u, kreira, vodi, razvija gotovo 100% IT ili ICT kompaniju. Kada sam razmišljala o tome kako sam tu celu koncepciju napravila i zašto se ona dogodila, kreirala sam opet zajedno sa mojom ekipom, jer moram da vam kažem da zaista sve vanredne stvari koje sam napravila, napravila sam zato što imam sjajne ljude. I to naravno svi znate, to će vam svi reći. A imati sjajne ljude znači biti svestan ko si i šta si, u čemu si dobar, ali ko su, šta su, u čemu su dobri tvoji ljudi i šta je njima potrebno. Da bih uradila bilo šta od stvari iz onog zlatnog kruga, ja moram da razumem doslovce svaki aspekt poslovanja. Da bih mogla da razgovaram sa mojim momcima o tome kad i kako treba da se završi neka aplikacija ili baza podataka, moram da znam kako izgleda njihov posao. Mi ovde ne pričamo o menadžmentu i liderima koji su goal driven, nego o menadžmentu i liderima koji razumeju svoje ljude i poslove i inspirišu svoje saradnike da im daju maksimum na tom putu. I mislim da smo tako i napravili šta smo napravili. Ako bi u jednoj formuli rekla kako se pravi iz ne IT kompanije IT kompanija i iz lokalne kompanije globalna kompanija, što je doslovce naša priča, rekla bih to je ova formula. I zato bih prosto volela o njoj da popričamo, jer su tu neka praktična iskustva i možda neke takeaways koje ja rado prenosim i nadam se da će vam koristiti. Formula da iz lokalne postanete globalni, formula da iz pasivne postanete aktivni je za svaki slučaj drugačija. Ali pretpostavljam da ako uvežete ova četiri elementa, odnosno 2, 2, 5, moći ćete da napravite izuzetne stvari. Uz pretpostavku da ste sjajni ljudi, ja nemam razloga da u to sumnjam. Prvi element te moje formule
iskustvene, je stay or be clear. Kada kažem clear, mislim da na to da se tačno šta je velika slika svakog projekta i vašeg biznisa uvek zna i razume u okviru timova. Nije dovoljno da imate jasnu sliku u svojoj glavi kao team leader. Tu jasnu sliku moraju da razumeju vaši saradnici. Zato što više ne živimo u vremenu u kojem ljudi rade da ispune radno vreme. Živimo u vremenu smisla, u kojem ljudi moraju da razumeju tačno za šta je njihov posao značajan i na koji način će se uklopiti u veliku sliku koju vi imate. I kad kažem clear, ne mislim samo objasni veliku sliku, nego tačno ko, šta, kad, kako i uz čiju pomoć treba da uradi. Da se ljudi ne osete uplašeno, da nemate one koji rade više, one koji rade manje. Budite jasni, ne samo prema klijentima, već i prema saradnicima. Sve najvažnije stvari se događaju ovde. Ako dobro postavite svoj tim i razumete svoju ekipu, ako ste jasni jedni prema drugima, pa mislim da je to odličan start. Kada kažem clear, mislim i na ovaj deo IT-a, koji ponekad taji informacije od nas koji smo un-IT ili bili un-IT do nekog momenta. Naše kolege u IT-u su specifične, posebno momci, i zaista se nadam da mi neće zameriti. Prvo, oni misle da nas ne zanimaju toliko stvari kojima se oni bave. Wow, to je toliko interesantno. To je neverovatno atraktivno, samo mi ne znamo dovoljno o IT-u da bismo cenili vrednost i značaj za projekte i društvo koje IT unosi. Ovim bi ohrabrila prave nerdove, prave IT predstavnike i cure i momke da više pričaju o svom fascinantnom poslu koji je sada esencijalni deo svakog biznisa. Biti clear znači da i oni meni objasne gde su, šta su i šta im je potrebno da bi realizovali neki projekat. Sledeći deo te male metaforičke hemijske formule je biti dostupan. Kad kažem biti dostupan, ne mislim na onaj klasičan multitasking, već na to da budete tu ne samo za svoje klijente i partnere, one od kojih dolazi novac. To je nekako prirodno i manje više smo svi takvi. Budite dostupni svojim ljudima. Budite tu kada je njima potrebno da sa vama razjasne neki element, neki izazov ili neku nedoumicu. Ta priča iz lokalne i globalno je sa naše strane napravljena zato što sam ja slušala svoje ljude. I zato što kada imamo izazovnu situaciju koja podrazumeva rad u tri različite vremenske zone i njima treba approve za nekakav izazov sa kojim smo se suočili, ja sam tu. Da bi oni bili tu, ja moram da budem tu. Posao lidera je takav da svojim primjerom pokaže kako tretira ljude sa kojima radi, a oni su moji saradnici. Moram da im pokažem koliko mi je značajno da im odgovorim na pitanje, jer su oni uvek tu za mene. Taj odnos interakcije i being clear, i being available i drugi elementi su i po statistikama klasične karakteristike takozvanog ženskog menadžmenta, i o njemu ćete možda kasnije slušati, ali u našem primjeru je to pokazalo da su ljudi povezaniji, da se ljudi osjećaju bolje i da daju mnogo više nego što bih ja od njih tražila. Ja dobijam od svojih saradnika više nego što bih tražila. I svakako više nego što ikada mogu da platim. Ali oni su srećni, tako da verujem da je kompenzacija zapravo ispravna. Sljedeći element formule je being curious. Pošto smo mi manufaktura, nismo fabrika. Mi imamo ograničeni broj klijenata, imamo ograničeni broj projekata i nas je još uvek malo. 20 projekata, tačnije sad 24. Da bismo radili izuzetne stvari i na skali ostali premium, mi moramo kreirati jedinstvena rešenja. Kreirati jedinstvena rešenja na bilo koji način znači biti radoznao. Istraživati i ne zakucavati se sa rešenjima koje gledamo na tech crunchu, koja čitamo na nekakvim mestima i pomerati se od izazova samo zato što to niko nikada nije uradio. Ili zato što svi rade na drugi način. Najneverovatnije stvari u našem timu, i ja duboko verujem, najzaslužnije za našu tranziciju sa lokalnog na globalno tržište su prvenstveno zahvaljujući radoznalosti koje imamo. A inače, ovaj momak koji je na karikaturama sa mnom je moj CTO, Marko Krečković, koji je zaslužen za najveći deo skaliranja biznisa kada pričamo o IT-u. Sljedeći element formule je prilagođavanje.
Being adaptive i prilagoditi se izazovu i situaciji ne znači ne biti konzistentan. Nemojte dozvoliti da vam neko pomeša te stvari u glavi, isto kao i neodlučnost i strpljivost. Ako je neko strpljiv, ne znači da je neodlučan. Ako je neko prilagodljiv, ne znači da je prevrtljiv ili da nije siguran u svoje odluke. Biti prilagodljiv znači imati jasan cilj koji je dugoročan i metode, tehnike, grupe aktivnosti koje na tom putu prilagođavate trenutku. Zašto? Zato što se sve menja. Držati se jedne ideje, projekte ili cilja bez prilagođavanja potrebama tržišta, klijenata, na kraju krajeva zaposlenih, nije mudro, jer ćete na silu ići u smeru koji možda i ne treba da idete. Prilagođavanje podrazumeva i da kada imamo neki projekat koji uključuje komunikacijski IT deo, ja razumem šta je njima potrebno i zašto, i oni razumeju šta je potrebno meni i zašto, i da pravimo kompromis. Jer kad oni znaju tačno za šta je meni potreban IT deo projekta i kako hoću da ga iskomuniciram, mogu da prilagode svoje vreme, možda i tehnologiju, ali što je najvažnije, energiju. Prilagođavanje, kao i radoznalost, kao i jedinstvenost, to sve radi u oba smera, prvenstveno interno, a onda radi i eksterno. Sa tim elementima možete graditi i globalnu priču. Sljedeća karakteristika našeg biznisa je, i naše firme, je snažan timski duh. Timski duh nije ono igramo zajedno košarku ili samo igramo zajedno košarku ili imamo super fancy one flipere u kancelarijama i firmama što većina IT firmi danas ima. Biti timski igrač, imati firmu u kojoj svi igramo kao jedan tim znači razumeti, poštovati svoje saradnike, tačno znati koliko su značajni u svakoj fazi procesa i razvoja kompanije i raditi na tome da postanu bolji i zadovoljniji. Imam sreću da sam firmu gradila onako kako sam gradila i porodicu. Porodicu gradim 14 godina, firmu 6, ali jednu istu stvar radim, a to je zato što the way you do anything is the way you do everything. Ili način na koji radite jednu stvar je način na koji radite drugu stvar ili sve druge stvari. Zapamtite to jer mislim da oni koji će vam govoriti da imaju nekakav prekidač za poslovni i privatni život, pa ne znam, su ovde ovakvi, ovde su onakvi, to prosto ne može da stoji. Ako pažljivo sa strpljenjem, puno energije i poštovanja, razvijate svoju kompaniju, ohrabrujete različite poslovne funkcije, može da vam se desi to da iz jedne klasične komunikacijske postanete jedna klasična IT kompanija i što je još lepše, da iz jedne lokalne ili regionalne kompanije postanete globalna kompanija. A to radite i uspevate zato što slušate jedni druge. Volela bih da mogu celom svetu da pokažem kako izgledaju naši brainstorminzi, kako i na koji način jedni drugima dodajemo znanje, komentarišemo, kritikujemo i razvijamo ideje. Jer kad smo mi unutra zadovoljni, i kada sa nama i među nama vlada harmonija, zadovoljni su naši klijenti. I onda je tržište zaista malo za naše mogućnosti. I zato pred kraj želim da vam kažem da biti u IT-u nije više tema o kojoj treba da razmišljate kao o nekakvoj opciji, niti da razmišljate o tome da li ste u manjoj ili većoj meri kompetentni za to i kakve su vam znanje ili veštine. Zapitajte se da li želite van serijski uspeh u životu, ako ih želite, IT mora da bude deo toga, i zapitajte se da li možete da pronađete tim koji je dostojan vaših ambicija. Jer koliko god da ste vredni i talentovani, sami ne možete. Ovakve organizacije kao što je Biznis Nova, timovi, ljudi, mentori koje ćete kroz život upoznavati, vaše kolege na fakultetu ili oni sa kojima ćete susretati na poslu, oni će vam pomoći da postanete još bolji nego što jeste. Znate kako kažu, emocije su zarazne isto kao virusi. Ako ste pored nekog ko ima grip, dobit ćete ga. Ako ste pored nekog ko je negativan, vrlo verovatno ćete i tu emociju da dobijete, kao i onu pozitivnu, afirmativnu i puno energije. Okružite se timom koji može iz vas da izvuče najbolje. O IT-u ne razmišljajte kao opciji. Koji god posao da izaberete u godinama koje su ispred nas, već danas, a posebno godinama ispred nas, izabraćete IT. Jer ne postoji grana na svetu, trenutno bilo kojoj industriji, u kojoj IT nema značajnu ulogu. Negde je manje, negde više značajna, razumevanje IT je bitan deo toga. Zahvaljujući ITU je naša firma
danas globalna i zahvaljujući tome mi za 3 meseca ulazimo na neka sasvim nova tržišta. I pošto pričam o timu, bilo bi bez veze da vam ne kažem da je zapravo ova ekipa zbog koje sam ja danas tu i da je to verovatno najveća vrednost. Interesantno je da smo se spojili tako što smo povezivali komunikaciju i IT. Interesantno je i to što ovu firmu rodno ravnopravno polovinu čine dame, a polovinu momci. Ali je još interesantnije da tako i na taj način svi zajedno, razumejući vrednosti i komunikacijskog i društvenog i IT biznisa, pravimo nešto što je izuzetno. Iz ovog našeg Novog Sada, malog ili velikog, imamo jednake šanse kao svi, bukvalno svi ljudi na svetu. Od onih u San Francisco do onih u Hong Kongu. E to je ta vrednost IT-a o kojoj mislim da ćete i danas više pričati. Ja samo mogu da vam kažem da je baš, baš moguće i da tačno onoliko koliko želite, toliko ćete i moći. Ja sam mnogo, baš mnogo želela i mislim da sam već za sad sasvim solidno napravila. Hvala vam mnogo. Imate priliku, i to samo sa Draganom, da odmah postavite pitanja koliko želite, što neće biti slučaj sa ostalim učesnicima, pa evo izvolite. Ako dozvolite, samo da kažem koji je razlog, razlog za to, i nadam se da ćete prihvatiti moje izvinjenje što ne mogu da ostanem do kraja. Ja sam majka 2 izuzetne devojčice, od kojih mlađa ima, danas je napunila 9 godina, i ovo je zapravo prvo predavanje na koje sam se ja odazvala da je na rođendan neke od mojih ćerkica. Tako da je to razlog zbog kojeg, eto, bih vas molila. I to je jedna od karakteristika žena u IT-u. Mi smo, pored svega, i prvo i najvažnije majke i brinemo o tim porodičnim vrednostima, koliko je o svojim ljudima i o svom biznisu. Pa eto, ako imate pitanja, bit će mi baš zadovoljstvo da vam odgovorim. Pa, znate šta, nema mnogo iskustva sa fluktuacijom kadrova, jer mi smo onako organski rasli iz godine u godinu, tako da, ne znam, pre 6 godina nas je bilo 3, pa onda 10, pa 12, pa 17, niko ne ide. Jedna koleginica je nedavno promenila posao iz razloga što jednostavno se nije pronašla u tako dinamičnom okruženju virtualnih timova i nekih relacija, smatrala je da možda negde na neki drugačiji način može da se iskaže malo bolje. Dakle, ne znam kako bi sad tu statistiku izračunala, brojke mi nisu baš, zato sam i studirala lingvistiku, ali nemamo tu fluktuaciju kadrova, pa da mogu da vam kažem šta se desi ako imamo iznevereno očekivanje s jedne ili druge strane. Mi samo nekako svi, nekako samo dođu i ostanu. I to tako i verujem da je to i neki dobar signal. I sličnu stvar imamo i sa klijentima. Nešto nam se lista klijenata ne povećava s godinama, svi dođu pa ostanu. Nije to sasvim loše, ali verujem da ću se suočiti i sa tim da imam kadrove koji ne zadovoljavaju inicijalne na obećanja ili potencijal. A možda prosto ćemo se mi kao firma promeniti, a neće se svi tome prilagoditi unutar kompanije. Znate, lako je meni sada pričam o organizaciji sa 24 ljudi. Kad ih bude 100, a indicije su da se ova priča nastavlja i do kraja sledeće godine po biznis planu treba da se povećamo doslovce duplo. Tako da ću videti da li sam ja to sve tako dobro postavila, da li sam ja tako dobar team leader da napravim dobre team lidere i infrastrukturu unutar sistema, to je sve nešto o čemu ću da razmišljam. Za sad mogu da kažem da kadrove biram i da se oni odlično snalaze u timu tako što su oni već tu negde. Šta to znači? To su ljudi sa kojima sam u interakciji, koji prate šta radim, koji na neki način su me pronašli kao što sam ja pronašla njih. I ta interakcija traje godinama i kada dođu konačno na razgovor za posao ili ih ja pozovem jer ih imam u bazi, takvih je trenutno preko 60, mi nismo stranci i jedni druge pratimo i znamo šta možemo da očekujemo, tako da i nema mnogo iznenađenja. Na temu klipova u točkovima, samo da kažem, najzaslužniji za naš uspeh su oni ljudi koji nas vrate korak unazad. I dokle god tako posmatramo različite izazove, vidjet ćemo u njima samo prilike. Koliko mogu da vas zamisle, da vas nateraju da promenite i popravite način razmišljanja i poslovanja, oni koji vam turaju klipove u točkove, ne može 100 poštenih ljudi. Tako da, jedan aplauz i za njih, pravo da vam kažem. Mislim, imaš li određeno radno vreme ili se organizuješ kako, šta zahteva? Bili smo na jednoj konferenciji prošle godine
ženskoj i kaže jedna koleginica, šta pričate vi, ravnopravnost, ovo ono. Kad prvi put budem čula muškarca da ga pitaju na konferenciji kako on usklađuje svoje privatne obaveze i decu i ženu i kuću sa poslom, ja ću znati da smo ne, nismo, definitivno nismo. Čim i dalje se podrazumeva da žena, iako je preduzetnica, vodi tim na toliko relacija i sad u toliko kompleksnim okolnostima, je na prvom mestu mama. I to ima kuću, ima vinograd, ja pravim rakiju, ajvar, kulen, sve to što ide u paketu, pravim sup u nedeljom i sve, i obožavam sve te stvari i provodim dosta vremena sa decom, jer, mislim, dosta. Malo spavam, odgovor broj jedan. Spavam malo i to je tako godinama i navikla sam već i neko me čak i ubedio, dao mi neke naučne argumente da je to kao sasvim dovoljno i ja to sad držim ko pijan plota, kao 4 sata je dosta. Mislim, druga stvar je, imam te neke čarđere, neke aktivnosti u životu koje me vanredno ispunjavaju. Čitanje na prvom mestu i najčešće čitanje tema ili literature koja nije tako usko vezana za moj posao, koja mi daje tu širinu, to je mitologija, filozofija, psihologija, književnost, klasična, moderna književnost i tako dalje. Jer ne mogu da vam opišem koliko važnih stvari o strategiji, o poslovanju možete da naučite ukoliko poredite, ne znam, čekajući Godoa, Kafku i Dostojevskog. To sad deluje možda kao kompleksna ideja, ali u osnovi to su stvari, jedno me suprug pita, treba da privedem kraju neki projekat i kao, šta radiš, čitam Andrića neki put. I on kao, pa što ne radi? Pa radim. Upravo radim, jer mi je potrebno da na jedan drugačiji način sagledam neke elemente. I drugi charger, drugo punjenje, da tako kažem, su različiti oblici građanskog aktivizma i nekog mog CSR-a, prvenstveno u radu sa studentima, to je nekakav moj legacy koji mi je značajan, jer smatram da ako samo jednu jedinu pozitivnu svećicu upalim u čoveku, u nekom od vas ili na nekom drugom predavanju, da sam ispunila svoju misiju za ovaj dan. I da je to jedan neko koje se zamisli i uradio nešto malo bolje ili drugačije nego što bi uradio, ja znam da ima smisla sve što radim. Izvoli. Rekli ste da je struktura vašeg tima ravnomerno raspoređena između pola. Rodna ravnopravnost. Tako, što mene potpuno fascinira i to je vrlo retka stvar u industriji, koliko ja znam. Htio sam da vas pitam kako ste to uspeli, u smislu da li je to bila svesna odluka, da li ste to nekako namerno radili pri selekciji kandidata da je slučajno tako, da li namerate to da održite kada se tim duplira, kako to uopšte postižete? Hvala. Pa hvala mnogo, nisam. Zaista nisam na tome radila, prosto se desilo. A još jedan kuriozitet u vezi sa našom kompanijom, mi smo inače porodična firma, suprug i ja smo vlasnici kompanije i on radi jednako značajne stvari kao ja u tom domenu brojki, advokata i svega onog što je meni ozbiljan teret. I nekako se ispostavilo da ta naša slučajna rodna ravnopravnost je podelila firmu u dva koloseka gde je ceo suport nam drže momci. Jer suport nam je i IT, suport su nam i financije. Neverovatno je kako su sve suport funkcije u našoj firmi zaposlili momci, a te neke front end i te neke baš onako senzitivne i interaktivne stvari žene. Opet sasvim spontano i sasvim slučajno. Mislim da neću to na silu održavati, mislim da će se to organski i menjati, ali se super slažemo, bez obzira na zaista narodne razlike, jer imamo iste vrednosti, ne slične nego iste. To je stvar koju smo testirali pre 2 godine na jednom team buildingu i pazite, poklapanje ljudi koji rade različite stvari, a mi imamo 4 različite biznis grane i funkcije, jer različiti smo gradova, različiti smo godina, iz različitih smo zemalja. U 100% nam se poklapaju životne vrednosti. Odnos do pravde, do istine, do prijatelja, do znanja, do drugih, do mentora, do saradnika. A kad imate takav tim, zaista je svejedno kakva je rodna struktura. Suština je dobra. Bilo je teško na početcima, bilo je teško u sredini, teško je i sad. I bit će teško i sutra. Šta znači teško? Znači da se svakodnevno suočavate sa izazovima za koje ste nespremni. Suočavate se vi sa izazovima na koje ste spremni. A oni su onako neki lakši deo posla. Ali to što je nešto teško ili što nije lako, ne znači da to treba da izbegnemo. Meni je to pojasnio moj prijatelj i mentor Miloš. Rekao mi je, svi se plaše. Plaše se i hrabri ljudi i kukavice. Ali hrabri ljudi uprkos tom strahu nešto urade u životu.
Imamo i mi strah i nama su izazovi nešto što bismo možda izbegli. Mi, kad kažem mi, ljudi koji smo, ne znam, zakoračili u biznis i suočavamo se sa izazovima ako se vi negde lomite. Ali važno je da uprkos težini i izazova i odluka i strahova koje imate, nešto uradite. To pravi razliku između hrabrih i kukavica. A hrabri su oni koji naprave izuzetan život. Ja duboko verujem da svi zaslužujete izuzetan život. Sada vam najavim još jednu sjajnu govornicu, nešto mlađu, inače diplomiranu novinarku, ali master na umetnosti i medija, tako je. A ono što ja želim da naglasim je da je ona vrlo uspešna balerina u mlađim danima, iako je još uvijek jako mlada. Poznajemo se dugo. Jasmina Bošković ušla je u svet IT-a preko Apex Entertainment kompanije, gde sad radi kao menadžerka za komunikacije. Njena tema danas je žene su u igri i ako je budete negdje u nekim video igricama prepoznali njen lik, da, to je ona. Jasmina Bošković, izvoli. Ok, hvala Gordana na ovoj lepoj najavi. Dobroveče svima. Drago mi je takođe, kao što su organizatori na početku rekli, da vas vidimo u ovolikom broju. Veliko mi je zadovoljstvo što ću večeras govoriti za sve vas. I naravno hvala Biznis Novoj na pozivu da učestvujemo u ovoj važnoj konferenciji Women in IT. Moje ime je Jasmina Bošković i dolazim iz kompanije IPX Entertainment u kojoj sam na poziciji menadžerke za komunikacije. Govorit ću vam ispričavam malo drugačiju priču u odnosu na Draganinu. Naravno, Dragana, ne znam da li je otišla, ali Dragana, hvala ti na ovako jednom inspirativnom i divnom predavanju. Ona je više pričala svoju ličnu priču. Verujem da ćemo na panelu možda imati prilike da vam i ja ispričam svoju ličnu priču ukoliko vas to bude zanimalo. Sada bih vam u stvari predstavila neke istraživanja i brojke koje mislim da su isto jednako inspirativne. Dakle, govorit ću vam o poziciji i ulozi žene u industriji razvoja videoigara kao industriji koja je veoma važna za IT sektor generalno. Reći ću vam nešto uopšteno o gaming industriji, zatim ću nastaviti predavanje u tri različita segmenta, to su žene kao gamerke, žene kao karakteri u videoigrama i žene kao developerke. Ok, industrija razvoja, to koliko je industrija razvoja videoigara važna, govore ove brojke. Dakle, u istraživanju iz 2014. godine imamo podatak da je ukupna online populacija čini blizu 3 milijarde ljudi. Online populacija su ljudi koji svakodnevno koriste računar i koriste internet. Gotovo 2/3 od ukupnog broja online populacije čine gejmeri. Dakle, blizu 2 milijarde ljudi na čitavom svetu igra video igre. Takođe, ukupan prihod u 2014. godini u gaming industriji bio je 81,5 milijardu, a ono što je još važna informacija jeste da taj prihod iz godine u godinu raste za 8%. Najviše prihodu je Azijsko-pacifička regija u kojoj se nalaze Kina, Indija, Japan, Koreja. Zatim Severna Amerika i na trećem mestu je Zapadna Evropa. Gde se Srbija nalazi u celoj ovoj priči? Gledajući globalni rang, Srbija se nalazi na 57. poziciji i prihodu je nešto više od 46 miliona dolara godišnje. Gledajući samo Evroazijsku regiju kojoj pripadamo, Srbija se nalazi na 10. mestu, na prvom je Rusija, na drugom Poljska i na trećem Rumunija. Što se tiče odnosa online populacije i broja gejmera, isto je kao i na svetu. Dakle, gotovo dve trećine ljudi igra video igre u odnosu na broj online populacije. Takođe, ono po čemu se razlikuje ova regija u odnosu na globalnu sliku jeste to da prihod iz godine u godinu raste za 13,3% u odnosu na 8% globalno.
Ok, iBix Entertainment je kompanija iz koje ja dolazim i generalno, ukratko ću vam predstaviti šta mi radimo i sve podatke koje budem iznosila na globalnom nivou poredit ću sa podacima koji su vezani za našu kompaniju, zato što želim da naglasim da ne govorimo o tamo nekim kompanijama negde u svetu i o tamo nekim ljudima koji rade u tim kompanijama, nego govorimo o kompaniji iz Srbije, iz Novog Sada i o svima nama koji u tim kompanijama radimo ili želimo i zapravo imamo mogućnost da u njima radimo. iBix postoji od 2005. godine, ove godine puni 10 godina, trenutno zapošljava između 250 i 300 ljudi. Dakle, sledi nam jedan period intenzivnog zapošljavanja, tako da brojka od 300 će vrlo brzo biti ispunjena. Takođe imamo dve kancelarije u Novom Sadu, jednu u Beogradu, jednu u Vršcu i vrlo brzo otvaramo kancelariju u Smederevu i Valjevu. Dakle, tu smo, u Srbiji smo i kao što je i Dragana govorila, lokalno živimo i radimo, a zapravo dosežemo globalno. Dakle, mi poslamo na globalnom nivou. Pravimo video igre. Pravimo casual video igre. Casual znači da su one namenjene masovnoj publici, namenjene su i neprofesionalnim korisnicima računara, zato što ih odlikuju jednostavnija pravila i ne zahtevaju posvećeno i dugo učestalo igranje video igara, nego zapravo možete da ih igrate i 10 minuta dnevno, a naravno i više sati dnevno. Specijalizovani smo za HOPA igre, to je Hidden Object Puzzle Adventure. Naše igre su zapravo jedne avanture u kojima vi igrate iz prvog lica, zauzimate određenu ulogu, pratite priču, uglavnom vi ste ti koji treba da rešite situaciju koja je uglavnom problematična, je li tako? U svakom slučaju su vrlo lepe i vrlo zabavne, morate probati. HOPA igre na svetu se napravi u toku godinu dana oko 100 HOPA igara, iBix napravi oko 25. To znači da mi zapravo pokrivamo 1/4 tržišta i to nas stavlja na poziciju najvećeg, odnosno najproduktivnijeg HOPA developera na svetu. Dakle, jedna kompanija iz Novog Sada i Srbije jeste lider kada je HOPA tržište u pitanju globalno. Takođe, mi trenutno razvijamo i neke druge projekte, ali mislim da o tome mogu da vam kažem kasnije usput. Prelazimo na temu žena kao gejmerki. Možda će vas ove cifre iznenaditi. Međutim, istraživanje iz 2005. godine jasno kaže da žene mnogo igraju video igre. Dakle, od ukupnog broja gejmera žene čine 44%, nasuprot 56% muškaraca. Takođe, ko kupuje video igre, 41% žena kupuje video igre, 59% muškarci. Takođe, postoje neke istraživanja koja su rađena u pojedinačnim državama, pa tako recimo u Velikoj Britaniji žene čine većinu, one su preuzele vođstvo, 52% žena igra video igre u Velikoj Britaniji nasuprot 48% muškaraca. Takođe, veoma važna informacija je i ova. Žene koje imaju 18 godina ili su starije čine 33% celokupne gaming populacije, dok momci, mladići od 18 ili mlađi čine svega 15%. Ovo je važno zato što želimo da razbijemo taj mit o tome da samo mladi ljudi, momci, gejmeri, da su samo mladi ljudi, momci, adolescenti, srednjoškolci, ti koji igraju video igre, da su oni gejmeri. Dakle, ne, okej, okay, oni igraju video igre, ali sad ovde vidimo da je mnogo veći procenat žena i uopšte odraslih ljudi koji igraju video igre. Ovo su žene koje igraju naše video igre. Ovako izgleda žene koje igraju iBix HOPA video igre. I naravno naše igre igraju muškarci i žene i mlađe i starije, ali naša primarna ciljna publika jesu žene, američke domaćice između 30 i 60 godina i mi mislimo na njih kada pravimo naše video igre. Takođe, one se uklapaju u ovu ovde priču, a to je da žena gejmerka prosečno ima 43 godine, dok muškarac gejmer prosečno ima 35. To opet znači
da odrasli ljudi, poslovni ljudi, porodični ljudi igraju video igre i oni kažu da u stvari radije troše novac na video igre nego na filmove i muziku zato što osjećaju da dobijaju veću vrednost za svoj novac zato što su video igre interaktivne, dakle to je jedna vrsta zabave koja je interaktivna. Filmove, muziku gledate, slušate, u igrajući video igre dobijate momentalno feedback, involvirani ste i to je nešto što oni prepoznaju kao posebnu vrednost. Ok, sledeća tema su žene, odnosno ženski karakteri u video igrama. Ovo je jedna ogromna tema i ona se uglavnom tiče i seksizma i mizoginije i seksualne objektivizacije žena i tako dalje, ali mi nemamo sada vremena da ulazimo u te teme. Ja ću samo vam predstaviti nekoliko ženskih karaktera koji su obeležili istoriju video igara. Na početku imamo princezu Peach i princezu Zeldu iz poznatih Nintendovih franšiza Super Mario i The Legend of Zelda. One su damsel in distress. To je termin koji označava ženu, damu u nevolji, kojoj je potreban neophodan je muškarac da bi je izbavio iz te teške situacije. Nasuprot njima, nalazi se Samus Aran, takođe ženski karakter iz Nintendove video igre Metroid. Ona je totalni opozit, ona je femme de force. Ona je intergalaktički lovac na glave, vrlo je samostalna, snažna, snalažljiva i jednostavno ne očekuje nikakvu pomoć, niti joj je potrebna pomoć od muškarca, ona sama ide napred. Takođe, ona je najveća heroina svih vremena, omiljena je među muškarcima, među ženama, gejmerima podjednako. I zanimljivo je da se ona smatra prvim ženskim karakterom koji je bio playable. Šta to znači? To znači da vi igru igrate kao Samus Aran, za razliku od Zelda i Peach, koje su non-playable character, to znači vi njih vidite u igri, one su prisutne, zapravo one su okosnica čitave priče. Vi ne možete da igrate igru kao bilo koja od njih, vi igrate igru kao Link ili kao Super Mario i zapravo idete njih da spasite. Treći karakter o kom ću vam govoriti je Lara Croft, ona je najprepoznatljiviji karakter u ženski karakter u videoigrama. Ako je ne znate iz videoigara, znate je iz filmova. I na njenom primjeru želim da vam pokažem kako se ona izgledom, fizičkim izgledom promenila od početka do danas. Dakle, ovo je Lara Croft iz 1996. godine, vidite da je ona u Barbie proporcijama, dakle ona je jedan sex simbol. Lara Croft danas je nešto sasvim drugo, ona je mnogo realističnija i vi zapravo možete da se fokusirate na to, na njen karakter kao, kako je nazivaju, ženskog Indiana Jonesa. Dakle, ona je avanturistkinja, istraživač, arheološkinja i to je zapravo ono što je važno, nije važno to kako ona izgleda. Poslednji karakter je Evie Fry iz Assassin's Creed franšize kompanije Ubisoft i oko nje postoji jedna zanimljiva priča. Electronic Entertainment Expo je najveći sajam posvećen profesionalcima iz game development, iz game developmenta, održava se svake godine. Na prošlogodišnjem sajmu Ubisoft je predstavio svoju igru iz Assassin's Creed franšize u kojoj nije postojao ženski playable karakter. Predstavnici kompanije su tada upitani zašto je to tako, oni su odgovorili da bi to zahtevalo dodatno angažovanje dodatnih artista, dodatnu animaciju i razne neke druge resurse koje oni u tom momentu nisu mogli ili nisu želeli da utroše. Tada se podigla velika prašina oko tih njihovih odgovora i stavova i samo godinu dana, dakle, od čitave te polemike na ovogodišnjem sajmu, Ubisoft je predstavio novu igru iz te iste Assassin's Creed franšize u kojoj vi igru možete da igrate kao žena, odnosno kao Evie Fry. Dakle, stvari se pomeraju i pomeraju se dosta brzo. Ovako izgleda ženski karakter u našim videoigrama. Ovo su samo neki od njih, znači one su vrlo raznovrsne i po godinama i po fizičkom izgledu i po rasi, nekada su oličenje dobra, nekada su oličenje zla, kakve god bile, one, mi se trudimo uvek da one budu inspirativne i zapravo, takođe trudimo se da izbalansiramo negde broj muških i ženskih
karaktera u našim igrama, ali ono što je najkarakterističnije je u stvari da vi naše video igre ne možete da igrate kao ni jedna od tih karaktera, prosto to je zahtev žanra. Igru igrate iz prvog lica, kao što sam već rekla na početku. I da biste dovoljno bili involvirani u samu igru i ušli u taj čitav svet jedne naše video igre, vi zapravo svoj karakter nikada ne vidite u samoj igri. Postoje pojedini momenti u kojima vidite eventualno svoje ruke, ovo je jedan od tih momenata i u tim situacijama mi te ruke predstavljamo ili kao ženske ruke, s obzirom na to da su nam žene primarna ciljna publika, ili ih predstavljamo neutralno, imajući u vidu da ponekada naše igre igraju i muškarci. Poslednja tema, odnosno poslednji segment, su žene kao developerke. Koliko žena radi u industriji razvoja video igara? 22%. Ok, ovo i dalje nije slika koja će nas možda potpuno zadovoljiti, jel? Ali u odnosu na istraživanje iz 2009. godine, kada je ovaj procenat iznosio 11,5%, vidimo da se relativno brzo taj broj udvostručio. Dakle, danas u game developmentu radi 22%, ovo je na svetskom nivou. Koliko žena radi u iPixu? 27%. Ok, i dalje nismo potpuno zadovoljni, ali u iPixu radi nadprosečno mnogo žena. I odgovorno vam kažem da iPix zaista lider kada je u pitanju zapošljavanja žena među game developerima. Na kojim pozicijama rade žene u gaming industriji? One rade najviše u biznisu i managementu i kao producentkinje. Ako uzmemo u obzir da su producentkinje te koje zapravo vode projekte i da su menadžerke te koje vode biznis, samu kompaniju, ja mislim da je to sasvim u redu. Najlošije stoje programerke, verovatno ste to i očekivali, takođe art i audio dosta loše, game dizajnerke i žene testerke u QA departmanu su negde u sredini. QA je važan departman i zbog jedne, još jedne stvari. Dakle, QA, odnosno Quality Assurance, je departman u kom rade testeri i testerke, ljudi koji igraju igre i iznova i pronalaze bugove i zapravo omogućavaju to da igra izađe u prodaju bez bilo kakvih bugova. I to je jedini departman u kojem su žene zapravo plaćene više od muškaraca. Muškarac zaradi 1 dolar, žena zaradi 1,04 dolar u Quality Assurance departmanu na svetu. Dosta dobro stoje žene game dizajnerke i žene producentkinje, nešto lošije žene u biznisu i managementu i programerke i najlošije ponovo audio i art. Kako je stanje u iPixu? iPix je u odnosu na svetsku sliku lošiji kada su u pitanju game dizajnerke, znači kod nas radi svega nekoliko game dizajnerki. Takođe, kada je u pitanju audio, potpuno smo izjednačeni sa svetskom statistikom. U svim drugim departmanima iPix je bolji ili mnogo bolji. Business i management, pogledajte, 56% muškarci, 44% žene, dakle vrlo izjednačeno. U iPixu mnogo žena radi u administraciji, financijama, salesu, marketingu itd. Takođe, kada pogledamo art, 56% naprema 42%, mnogo bolje u odnosu na svetsku sliku. I takođe, jedna važna stvar je da je najveći departman u iPixu 2D departman, on broji oko 60 ljudi, i taj departman zapravo vodi žena. Dakle, head of 2D department u iPixu je Jovana Radosavljević, žena koja zajedno sa četiri liderke naspram, ne bih sad naspram kao da su nešto jedni protiv drugih, ali imamo četiri žene liderke i jednog lidera, odnosno lida u art departmanu. Što se tiče programiranja, isto mnogo bolje, u svetu je bilo 5%, u iPixu 20%, QA takođe bolji, mislim da je bilo 12-13%, u svetu kod nas je 21%, i ono što ostavljam za kraj je produkcija. Znači, iPix, to je ovaj moment kada ću vam reći šta mi još radimo, ali onako samo usput. Dakle, u ovom momentu iPix razvija i nekoliko free-to-play igara, jedna je na samom pragu release-a. Dakle, jedan veliki departman u iPixu zapravo razvija naše free-to-play igre. Takođe imamo R&D departman koji ispituje razna neka tržišta, pravi studije izvodljivosti, razmatra kako bismo i šta bismo mogli dalje i drugačije da radimo. Dakle,
to su svi ostali, a samo jedan departman, odnosno jedan sektor u IPIX-u donosi nama trenutno novac. Dakle, mi imamo samo jedan proizvod trenutno, a to su HOPA igre. I to je jedini proizvod koji nama u ovom momentu donosi novac. Na čelu HOPA produkcije u IPIX-u nalazi se žena. Ta pozicija se nalazi Director of Premium. Nataša Mladenović u IPIX-u vodi HOPA produkciju, jedini sektor u IPIX-u koji donosi novac. Što se tiče odnosa zarada, takođe u većini departmana smo bolji, dakle lošiji smo u game dizajnu, lošiji smo u programiranju i lošiji smo u QA-u, u audiju, business managementu, produkciji i artu smo bolji. I samo da vam kažem, ovo je stvari, mislim, mi nikada nismo razmišljali o ovim stvarima i nikada nismo vodili računa o ovim stvarima, nismo radili ova istraživanja interno. Ova konferencija je zapravo u stvari dovela do toga da mi ova istraživanja uradimo i da u stvari shvatimo gde smo na mapi sveta sa ženama u departmanima, dakle na kojim su one pozicijama i koliko ih zapravo ima. A takođe i sa zaradama, ja moram reći da je naš direktor rekao da će on vrlo brzo poraditi na tome da se to sve izjednači, dakle nemojte brinuti. Na kraju imam samo jednu poruku. Dakle, jedna poruka, vrata industrije su otvorena, pokažite samopouzdanje. Ne znam ko od vas gledao film, igrao video igru ili čitao grafičke novele, u svom slučaju u pitanju Scott Pilgrim vs. The World. Ovo je scena iz filma. On je zaljubljen strašno u Ramonu i da bi bio sa njom mora da pobedi 7 njenih zlih bivših momaka. I u poslednjoj najtežoj borbi, borbi protiv najtežeg i najopakijeg protivnika, on u stvari shvata da on ne vodi tu borbu samo zbog Ramone, nego i zbog sebe. I to je moment u kom on zaradi power of self-respect. Znači, ok, morate da imate guts, heart, smart, balls, morate da imate znanje, to je preduslov, dakle, nema šanse da radite bilo šta, a ne u IT industriji ako nemate kompetencije, ali nemojte da vas obeshrabri to što se IT sektor ili gaming industrija zovu primarno i dominantno muškim industrijama, dakle, to je trenutno tako, ali morate da pokažete samopouzdanje u momentu kada smatrate da imate sve potrebne kompetencije, zakoračite, uđite, pokucajte na vrata, verujte mi, nije važno da li ste muškarac ili ste žena, važno je da znate da radite svoj posao. To je to. Hvala vam puno na pažnji, ja sam kasnije na panelu, možete me pitati u mom ličnom iskustvu i priču. Da budemo stilu, tri vrlo mlade devojke iz IP-a, Riot Girls, tako je sam dobro rekla, ne, Riot, ok, izvinjavam se, oprostite mi. Devojke koje učestvuju na raznim međunarodnim pokretima, neprofitnim inicijativima, o tome možete čuti direktno njih kako se uključiti u IT svijetu i prve početke programiranja, kako žene motivisati, kako su se one motivisale Aleksandra, Kristina i Milana. Tako, molim se jedan aplauz. Meni je jako drago što vas vidimo u ovolikom broju, naravno, pošto su i ostali rekli. I ko kaže da ima malo žene, ovaj ti ima nas to liko. Sjajno. Da, mi smo Rails Girls. Samo bih vas zamolila da eto imam malo posjetite 15 minuta vašeg života. Počet ćemo sa jednim malim videom da vam pokažemo kako mi to radimo i šta smo radili za ovih godinu dana. Tako da, eto, možemo počnemo. Hvala. Ja se izvinjam ako može zvuk.